i bio je baš vatra, neka energija posebna i tako dalje. Znam kako je reagovao kada ja pustim posle šest, kad neko ima duže vreme, onda mu daju te ovaj radio, on pusti radio, na tamo on skače, otima se, ovo moj zatvor, moj ovo, da, ludak, baš pravi ludak. I ja vidim on njega, pošto on bio prvi, oni mu verovatno rekli skloni se, ali on kao naviko ono, ovaj, da je bio mangupčina jer je u policiji, pa je sad i ovde, on će njih da povede u boj kao što je vodio. Ali mala tesna, 50 cm ovako prolazi između ovaj ormana, ovoga stola, kreveta, et, i kad su oni eksplodirali, a oni rade na ono, au, i gurnu njega na mene, i sad ja nemam koga drugog ni šta, nemam ja vremena ni da foliram s onim, ne da foliram, nego da ih hvatam, šta bi ja mogu kad je njih 10 tamo ovaki i to došli u oni obučeni za borbu. I on, kako je on meni uleteo u ruke, ja sam ga tako opalio jedno 5-6 puta glavom, ono kao detlić, onako vumve, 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 oni ruše, vade, noge mi izlače, ali ja još njega štepam. Kažu posle da je bio ovakav. Ali oni su mene savladali i prvo što je ono ubijanje u čelije, da me onesveste. I kad sam valjda bio u nesveci, ne sećam se više, jedino me malo probudilo kad su me ni stepenice vukli, ono i osetim glavu udarci od pope, lanci i tako, i ubace me u podrumu u jednu čeliju, ovaj, ali kad su me ubacili unutra, bace me i okrenu me na leđa i svi legnu na mene i o lance i skidaju one lance, vidim ona komanda, 1, 2, 3, rm, izlete svi iz čelije. Čelija ima troje vrata. Dvoje vrata, jedna ima jedno 10 cm, jedna ima jedno 5 metara i jedna žičana unutri. Ovo dvoje vrata, one dihtuju kao frižder, uf, uf, uf. To sam ja kasnije, ovo ja ne znam tog momenta, nego kasnije sam video. I onda ona treća, to su vrate, ima giše, onaj mali ovako, gde on gurne ono tebi da jedeš. Ja pogledam, ima jedna imitacija, ima jedna rupa u čošku, jako to je vazduh sigurno. Ovde je interfon, ovde iza tu stoji kao staklo, prozor, ono je debelo ono staklo. I, jop, dobro, šta ću, ali, pardon, jedan moment, samo što sam da bavio, kad su oni otvorili vrate i eksplodirali, prvo su počeli da prskaju u onom naletu, lete i prskaju, a ja ne znam šta se radi, ovoga vatam, udaram, ali nisu uspeli, već da mi ubace onaj gas u oči. Tako da me oči one, ovaj, baš kao gas, pekle, gorele i tako da je. I ja sad, kako sam se ujutru probudio, potpuno slomljen, ubijen, ovaj, polako gledam, jednog momenta se otvaraju vrata za doručak, moraju da ti otvore vrata. Ovaj, posle toga, ja ništa ne mogu da se dignem, da uzmem, ovaj, šta da uzmem, ne mogu ni da jedem, ništa. Kad po oko 9 sati otvaraju se vrata, dvojica, drmr, doktori. Ja kad sam vidio njih, ja sam rekao, koliko ja znam o njima, o Švici, to je, da. Ja kad je opomato, šta ste došli, samo me gledaju i odošle. To je bunker bez vazduha, 3 puta na dan otvore da ti daju hranu i zatvore. Zašto? Pa ljudi koji ostaju bez vazduha, ostaju bez kiseonika, oni ne mogu dugo, jedno po halucinacije i tako dalje. Tako i meni bilo, meni glava bila ko ono kad udariš patku sa motkom i ona ide šepa, ne zna koji će stranu. Tako sam se ja, ali dani prolaze u tom bunkeru, kasnije sam saznao, 3 dana je maksimum po zakonu da mogu da te držaju.